Pozdrav, sada radimo prvi zadatak. Dato je 6 tačaka, među kojima nikoje 3 nisu kolinarne, koliko je duži i koliko trouglova određeno ovim tačkama. Probat ću ovaj zadatak da uradim možda na 2-3 načina ili barem da dam 2-3 objašnjenja kako biste imali opštiju sliku i kako biste možda i naučili neke stvari koje će vam kasnije biti od koristi. Pod 1. Ovde se javlja nešto, kaže nisu kolinearne tačke. Šta to znači da nisu kolinearne tačke? Tačke su kolinearne ako pripadaju istoj pravoj. Znači imamo ovako recimo neke 3 tačke i ako sve te 3 tačke pripadaju jednoj pravoj, one su kolinearne jer pripadaju jednoj pravoj, a nekolinearne su ako su ovako, da kažemo, razbacane u nekoj ravni, dakle, ove 3 nisu kolinarne, jer kroz njih ne možemo da provučemo jednu pravu. E sad, kaže, dato je 6 tačaka i ajde nađemo koliko ima duži. Sad to možda se nacrta na više načina. Ja ću ovako da ih crtam da više manje liče na neki šestougao, na primjer. E sad, koliko mi možemo duži da dobijemo pod A? Vidite, duž ima svoju početnu i krajnju tačku. Dakle, ako bismo mi želeli da dobijemo broj duži, potrebno je da vidimo na koliko načina možemo da upotrebimo po 2 različite tačke. I mi recimo fiksiramo neku tačku, recimo ovu, to nam bude tačka A, i na koliko načina sad možemo da formiramo sve duži koje počinju iz ove tačke. Pa ako smo jednu tačku uzeli, onda nam je potrebna još jedna, znači prvi slučaj AB, drugi slučaj AC, onda imate slučaj AD, AE i AF. Znači, bitno je da uzmete jednu tačku i onda vam je na raspolaganju preostalih 5 tačaka i sa tih 5 tačaka vi možete da formirate duži. E sad, na koliko načina vi možete da uzmete ovu prvu tačku A? Pa možete da uzmete na 6 načina. Ja sam uzeo na prvi način A, na drugi način bih uzeo B, pa bih povezivao s ove preostale 5. Na treći način bi uzeo tačku C da mi bude prva tačka, pa bi povezivo sa preostalih 5. Znači imamo 6 načina da izaberemo jednu tačku, prvu, a drugu tačku biramo na 5 preostalih načina, jer kad smo izabrali 6. tačku, ostalo je još 5 slobodnih. E sad, ovaj proizvod ovde koji budemo dobili ćemo morati da delimo sa 2. Zašto? Pa dobijat ćemo duži, recimo u ovom prvom slučaju, dobijem duž AB. A sa druge strane, kad krenem iz tačke B, ja ću da dobijem duž BA. A to je zapravo jedna te ista duž. Znači, da se ne bi duplirali duži AB, BA ili AC, CA i tako dalje, morat ćemo sve ove duže što smo dobili da podelimo sa 2. I koji je nama to rezultat? Rezultat je 6 puta 5, to je 30 pa kroz 2, ili 30 podeljeno sa 2, 30 podeljeno sa 2 je 15. E sad, mi ovde imamo i formulu, opštu formulu, kako možete kad vi imate n tačaka, kako možete da prebrojite koliko duži možete da formirate od tih n tačaka. Možemo da iskoristimo formulu za broj duži, ajde ja ću staviti slovo d, da nam označava duži. Koristite formulu da je to jednako n puta u zagradi n minus 1 kroz 2. Drugim rečima, ako smo imali 10 tačaka, ako nam je n bilo jednako 10, onda broj duži od tih 10 tačaka možemo dobijemo tako što množimo 10 puta u zagradi 10 minus 1, pa podeljeno sa 2 ili kroz 2, sve jedno je. I dobijete broj koliko imate duži iz 10 tačaka. E sad, ako ste malo bolje radili i ako ste radili kombinatoriku, ovaj zadatak može da se rešava i sa kombinatorikom. Mi ćemo, što se kombinatorike tiču, u ovim zadacima primenjivati kombinacije bez ponavljanja. Imamo 6 elemenata, odnosno imamo 6 tačaka, a birat ćemo 2 različite. To je 6 nad 2. I to se dobija kao 6 puta 6 minus 1, to je 5, kroz 2 puta 1. Znači dobije se da je to opet 30 kroz 2, odnosno da je to 15. Znači, ako ste radili kombinatoriku, pomoću formule za kombinacije, imamo 6 tačaka, od njih biramo 2 da bismo dobijali duži, takođe dobijamo rešenje ovog zadatka.
ovo je bio neki primjer, ja sam stavljao te slovo D ovde kao broj različitih duži koje možemo da dobijemo od tačaka, međutim nije generalno to slovo D se ne upotrebljava baš za ovo, možete da stavljate neko drugo slovo, nije bitno. Ajmo pod B, kaže koliko imamo trouglova, dakle opet sad imamo situaciju da imamo šest tačaka, trebamo da vidimo koliki nam je broj trouglova. Pa bukvalno možemo na isti način. Vi ako da berete jednu tačku, da bude teme trougla, odabraćete možda i drugu, da bude drugo teme trougla. I sad je potrebno da vidite koje će to vama biti treće teme trougla. Pa za treće teme trougla vi bukvalno imate četiri mogućnosti da bude C, D, E ili F. Znači imat ćete četiri mogućnosti. Ako ste izabrali ovu prvu tačku da vam, na primjer, bude A, na koliko mogućnosti ste mogli da izaberete ovu tačku B? Pa mogli ste na pet mogućnosti, pošto imali ste opcije da birate B, C, D, E ili F. I na kraju, kad niste imali ni jednu tačku, a imate ovako šest slobodnih tačaka, želite prvu tačku, odnosno prvo teme trougla, da uzmete na koliko može načina, može na šest načina. I onda ćemo sada da ovde skraćujemo sve ove naše moguće kombinacije za raspored trouglova. Zašto? Zato što vi nekad možete da dobijete ovako, recimo, kombinaciju ABC, a možete dobijete CBA. Znači možete opranuto, svejedno je da li je ABC ili je CBA sa jedne strane. A sa druge strane, kad imate ovako tri slova, vi ta slova možete da raspoređujete na tri načina koje slovo će biti gde. Znači može da bude A na prvom mestu, može da bude na drugom, može da bude na trećem. Znači ima takvih tri mogućnosti, pa ćemo to deliti kako bismo, da kažemo, te stvari izbacivali iz našeg razmatranja. I to će dalje biti jednako, gore imamo 6 puta 5 puta 4, dole imamo 3 puta 2, to je 6. Pa ovu šesticu i šesticu možemo skratiti, ovde će biti 1, ovde 1 i dobit ćemo da je 5 puta 4, 20. E sad opet imamo formule, ako hoću da vidim koliki je ukupan broj trouglova ako su nam data te tačke, odnosno temena, ajde ja ću stavljati ovde slovo T. Znači to možete dobiti po formuli N puta u zagradi N minus 1 puta N minus 2 pa kroz 6. To vam je formula ako želite da nađete koliko možete trouglova da dobijete ako vam je dat neki određen broj temena. Ili opet, ako znate kombinatoriku, opet ovde imamo zadatak koji rešavamo kombinacijama bez ponavljanja. Dakle, imat ćemo u ovom zadatku šest tačaka. Od tih šest tačaka biramo tri različite, dakle one se ne ponavljaju i raspored nije bitan. I to je opet 6 nad 3 je zapravo 6 puta 5 puta 4 kroz 3 puta 2 puta 1 i dobit će se da je to 20. Znači možete da uradite ovaj zadatak na više načina. Rešenje zadatka pod A je 15, rešenje zadatka pod B je 20. To je to što se tiče ovog zadatka. Sada radimo zadatak koji je vezan za skupove i vezan za deljivost. Imamo data 3 skupa. Potrebno je da odredimo prve elemenata skupa A razlika, B razlika, C. E sad ovde su skupovi dati opisno, potrebno je da pronađemo elemente tih skupova. Što se tiče skupa A, šta kaže? Skupu A pripadaju svi elementi koji su prirodni brojevi. Znači mogu pripadaju brojevi koji su 1, 2, 3, 4, 5 i tako dalje. Ali pripadaju svi ti elementi koji su manji od 2021. Znači posljednji neki element koji bi mogao da mu pripada eventualno tom skupu A je broj 2020. Pošto mora bude manji od 2021, imamo ovu oznaku ovako 7 pa uspravna crta N. To znači 7 da deli N. Znači mi ćemo morati da izaberemo sve te brojeve tako da oni moraju da budu deljivi sa 7, da sedmica deli te brojeve. E sad, bukvalno generalno gledano, svaki sedmi prirodan broj će biti deljiv sa 7. Znači, skup A će biti takav da njegovi članovi budu, prvi član je 7, sedmica je deljiva sa 7, drugi član je 14, treći 21, četvrti 28 i tako dalje.
ići ćemo negde do 2020, mada nećemo skroz do 2020. Ajde da probamo taj 2020 da podelimo sa 7. 20 podeljeno sa 7 može 2 puta. 2 puta 7 je 14, oduzimamo 20 minus 14, to je 6, spustimo ovu dvojku. 62 podeljeno sa 7 može 8 puta, 8 puta 7 je 56, 62 minus 56 je 6, spustimo 0, 60 podeljeno sa 7 to je 8, 8 puta 7 je 56, ostatak je 4. Znači dobili smo da je količnik pri ovom deljenju 288, a da je ostatak 4. Koji je to, dakle, posljednji broj koji je deljiv sa 7? Pa uzmete, ako je ostatak 4, onda taj broj 2020, od njega oduzmete 4, dobijete taj posljednji broj, to je 2016. Znači, posljednji broj koji će biti deljiv sa 7 je 2016, a koliko će biti takvih brojeva? Pa bit će toliko brojeva koliki smo dobili količnik. Količnik je 288, znači imamo 280 takvih brojeva. Ajmo da vidimo sa skupom B. Kakva je situacija? Skup B je bukvalno isti kao skup A, znači imat ćemo da su mu članovi svi elementi koji su prirodni brojevi, koji su manji od 2021 i koji su deljivi sa 21, a slično i za C će biti isto tako, ali da su deljivi sa 84. Sad ovde je bitno da zapazite nešto, zadatak je tako formiran, da ćete vi imati recimo elemente skupa A, da će svi biti deljivi sa 7. Imat ćete skupove, elemente skupa B, svi će biti deljivi sa 21, pa ako su oni deljivi sa 21, oni će se nalaziti unutar ovog skupa da su svi deljivi sa 7, jer broj koji je deljiv sa 21 je ujedno deljivi sa 7, znači čim je broj deljiv sa 21, znači da je deljiv i sa 7 i sa 3. Imat ćete i skup C, koji će biti podskup oba skupa, jer će biti deljiv sa 84. Jer kad je broj deljiv sa 84, on je deljiv i sa 7, i sa 3, i sa 4. Kad pomnožite 7 puta 3, to je 21, i puta 4, to je 84. Dakle, dobijat ćemo ovde sve manje i manje skupove. Znači, ovaj skup B će biti članovi svi elementi koji su deljivi sa 21, znači prvi je broj 21, sledeći je 42, onda je 63, 84 i tako dalje. Potrebno je da vidimo sad koji je poslednji, ali vidjet ćete da svi ovi koji su u skupu B, evo ga ovaj 21, on se ujedno nalazi u skupu A. Znači taj ceo skup B će biti podskup skupa A. I opet šta ja radim, pa uzet ću ovo 2020, da podelim sa 21, gledamo koliko se 21 sadrži u 202, recimo jedno 9 puta, 9 puta 1 je 9 i 9 puta 2 je 18, dobijemo 189, oduzimamo 202 minus 189, to je 13, ovde spustimo 0, koliko puta se 21 sadrži u 130, recimo 6 puta, 6 puta 21 to je 126, ostatak je 4, znači količnik je 96, što znači da ćemo ovde imati 96 takvih brojeva, a posljednji će biti opet kad od 2020 oduzmemo ovaj ostatak 4, to će biti 2016, znači posljednji broj koji je deljiv sa 21 je 2016 i na kraju ćemo da nađemo skup elemenata koji čine C, da su svi deljivi sa 84, prvi je broj naravno 84, drugi je 168 i tako dalje. Ajde sad da ih ne izmišljam, ajmo da imamo ovaj posljednji koji je, znači opet 2020 podelimo sa 84, to može jedno 2 puta, 2 puta 84 je 168, ovde oduzmemo bit će 12, minus 8 to je 4, ovde će biti 9 minus 6 to je 3, 340 podeljeno sa 84 moći će jedno 4 puta, 4 puta 4 je 16, 6 pišemo 1, pamtimo, 4 puta 8 32, 1 33, opet ostatak bude 4, dakle količnik će biti 24, što znači da ćemo mi ovakvih brojeva imati 24, e sad, koji će biti posljednji, posljednji će opet dobijemo tako što 2020 minus 4, to opet će biti 2016, znači ovde opet posljednji broj 2016.
Znači, dobili smo skupa, ima 288 brojeva, skup B96 brojeva i C24 brojeva. Ajmo da nađemo šta je nama B razlika C. Znači, B razlika C, B će nam biti nešto što ima 96 brojeva, a morat ćemo od tih 96 brojeva da izbacimo 24 brojeva koji pripadaju skupu C, bukvalno kao da oduzimamo te brojeve. Znači, ukupan broj možemo i ovako sa uspravnim crtama kao da tražimo ukupan broj tih elemenata, to će biti 96 minus 24, a to je 72 elementa. Zato što, opet ponavljamo, svaki skup, ovaj manji, je unutar većeg i ovaj najveći, svi su unutar ovog najvećeg. E, ajmo da vidimo šta je onda A razlika, B razlika C, koliko tu ima elemenata. U skupu A imamo 288, znači ajde ovako opet ću staviti uspravne crte, to je kad tražimo broj elemenata, stave se uspravne crte. Dakle, skup A će imati 288 elemenata, a za ovaj skup smo rekli da će imati 72, znači imat ćemo 288 minus 72, to će biti 216 elemenata. Dakle, kad imamo ove skupove i kad imamo A razlika, B razlika, C, taj skup će imati 216 elemenata. To je to što se tiče ovog zadatka. Rešavamo tekstualni zadatak koji je vezan za deljivost. Ana je zamislila četvorocifreni broj, znači imamo neki broj koji se sastoji od nekih četiri cifara i Lana je tom broju obrisala cifru jedinica. Cifra jedinica to je ova posljednja cifra, znači obriše i onda ostane trocifreni broj. I sad kad ostane taj trocifreni broj, ona ga je pomnožila sa ovom obrisanom cifrom, znači taj trocifreni broj je pomnožen sa ovom obrisanom cifrom i dobio se broj 2020. Potrebno je da vidimo koji broj je Ana mogla da zamisli. Pa s obzirom da smo trocifreni broj množili sa jednom cifrom da bismo dobili 2020, potencijalne trocifrene brojeve koje smo mogli da dobijemo ćemo videti koji su, tako što 2020 probamo da podelimo nekim jednocifrenim brojem. Dakle, 2020 možete da podelite sa jedinicom. 2020 je takođe deljivi sa 2 zato što je to paran broj. A 2020 neće biti deljiv sa 3 jer po pravilu deljivosti sa 3 njegov zbir cifara je 4, pa onda ispada da nije deljivo sa 3, 2 plus 2 je 4, to nije deljivo sa 3, ali će biti deljiv sa 4, ovde možemo stavimo da nije deljiv. Zašto će biti deljiv sa 4? Pa po pravilu deljivosti kaže, ako je njegov dvocifreni završetak deljiv sa 4, onda je broj deljiv sa 4, dvocifreni završetak je 20, pa je deljivo sa 4. Takođe, 2020 će biti deljivo sa 5, jer se završava sa nulom po pravilima deljivosti, znamo da je broj deljiv sa 5 kada se završava na 0 i na 5. Onda imamo 2020, da podelimo sa 6, nije deljiv sa 6 jer nije deljiv sa 3, pošto šestica je zapravo 3 puta 2. Ako je deljiv sa 6, mora bude deljiv i sa 3 i sa 2. 2020 nije deljiv ni sa 7, to može i da se proveri ovako peške. 2020 neće biti deljiv sa 8 i 2020 neće biti deljiv sa 9 jer nije deljiv sa 3. Znači, jedine opcije koje imamo da ga delimo sa 1, dobije se taj isti broj 2020, ako ga podelimo sa 2 dobije se 1010, ako 2020 podelimo sa 4 dobije se 505, ako 2020 podelimo sa 5 dobije se 404. E sad, odbacit ćemo ove cifre kada delimo sa 1 i kada delimo sa 2, zato što nam je količnik četvorocifreni broj. Po tekstu zadatka moramo da imamo trocifrene brojeve, dakle ovaj broj mora da ima 3 cifre. Tako da odbacujemo jedinicu i dvojku i ostaju nam bukvalno samo četvorke i petice. I šta imamo od rešenja? Ovo nam je prvo rešenje. Znači, prvo rešenje je da smo imali broj 5054, pa smo onda obrisali ovu četvorku i množili 505 sa tom četvorkom kojom smo obrisali i dobilo se da je to 2020. Ili smo imali broj 404, pa smo ga množili sa 5 i dobili smo da je to opet 2020.
i jedina ponuđena rešenja koja, dakle, odgovaraju ovom uslovu zadatka jesu da se radilo o brojevima, dakle, 5054 i 4045. Znači, ovaj broj i ovaj broj su jedini brojevi koje mogla da zamisli Ana, tako da kada im skinemo posljednju cifru i pomnožimo sa ovim trocifrenim ostatkom koji je ostao, da se dobije broj 2020. To je to što se tiče ovog zadatka. U ovoj lekciji rešavamo zadatke koji su vezani za deljivost. Potrebno je da nađemo razliku najmanjeg neparnog četvorocifrenog broja, čiji je zbir cifara 4, i najvećeg parnog trocifrenog broja, čiji je proizvod cifara 16. Znači, ajmo da vidimo koji je to najmanji neparan četvorocifreni broj, čiji je zbir cifara 4. Ajmo da vidimo prvo koji su to najmanji neparni četvorocifreni broj. Znači, prvi četvorocifreni broj je 1000, ali on nije neparan, pa njega odbacujemo. Imamo 1001, to je prvi broj koji je neparan, onda imamo 1002 je paran, pa idemo na 1003, pa ne znam, imamo 1005, 1007, dakle krećemo sa tim najmanjim četvorocifrenim brojevima i treba da je tom četvorocifrenom broju zbir cifara 4. Znači ovde imamo 1001 kod ovog broja, kada bismo sabirali njegove cifre, to bilo bi se da je zbir 2. Kod ovog drugog imamo 1 plus 0 plus 0 plus 3, ovde je zbir 4. Dakle, bukvalno je ovaj broj 1003 najmanji takav broj koji odgovara našem uslovu. On je neparan i njegov zbir cifara je 4. Znači, taj broj smo našli prvi, on je 1003. Ajmo da nađemo drugi broj. Kaže, najveći paran trocifreni broj, čiji je proizvod cifara 16. Najveći paran trocifreni broj, znači morat ćemo da imamo tri cifre i da se taj naš broj završava sa parnom cifrom i proizvod cifara da bude 16. Sad ovde ovaj uslov kaže proizvod cifara 16 nas je mnogo onemogućio, ja bih sad krenuo recimo 999 pa 998 i tako dalje, dobro, ovaj nije paran, ali krenuo bih ovako sa parnim, ali je mnogo tako teško da se dođe do tog broja, zato što imamo ovde jedan težak uslov, kaže proizvod cifara 16. Znači, kakav je to broj 16? A broj 16 je takav da njega možete da dobijete na više načina, kao proizvod više brojeva. 16 možete da napišete, ne znam, kao 2 puta 2 puta 2 puta 2, ili kao, ne znam, 4 puta 4, na primer, ili kao 8 puta 2 i tako dalje, ali trudite se da dobijete neke što veće cifre, pa da bismo dobili što veće cifre, najbolje da koristimo osmicu, da množimo sa osmicom, 8 puta 2 je 16, dakle dobit ćemo neki broj koji je oko 800 i nešto, ako koristimo ove druge kombinacije, dobit ćemo brojeva oko 200 ili oko 400, to su mali brojevi, dakle koristimo obavezno osmicu i koristimo obavezno dvojku i treba nam još jedan broj. Možemo da upotrebimo jedinicu, jer kad pomnožimo ovako ta tri broja, 8 puta 2 puta 1 dobije se 16. Sad, mnogi učenici kad rade ovaj zadatak greše, pa uzmu recimo osmicu, uzmu dvojku i uzmu na primer nulu. Ako uzmu nulu, onda proizvod neće biti 16, nego će biti nula. Tako nulu kao cifru ne smemo da uzmemo u ovom broju. E sad, 821 deluje da je najveći, ali on mora da bude paran, a 821 je neparan, tako da recimo možemo da zamenimo ove dve cifre, pa da ne bude 821, nego da bude 812. 812 će zapravo biti najveći trocifreni broj koji je pod jedan paran i čiji je proizvod cifara 16. Znači, dobili smo ovaj drugi broj i potrebno je da se odredi njihova razlika. Znači, da odredimo razliku između 1003 i 812. Znači, to ja mogu i negde ovako sa strane da potpišem. Imamo 3 minus 2, to je 1. Nulu ovde pozajemljujemo, pa će tu biti 10. 10 minus 1, 9. Od ove desetke smo pozajemili 1, pa će biti 9. 9 minus 8, to je 1. Zapravo dobijamo kao rezultat, odnosno kao razliku, da je to broj 191. I to 191, ta razlika je zapravo rešenje našeg zadatka. To je to za sada.
Radimo peti zadatak. Zadatak je iz pojmova geometrije. Šta može da bude presek dve poluprave? Za svaki od slučajeva skiciraj po jedan primer. Dakle, imamo dve poluprave, u kakvom odnosu mogu one da budu. Pod jedan, te dve poluprave mogu da budu takve da uopšte nemaju presek. Znači, kaže, šta može da bude presek? Pa presek dve neke poluprave može da bude prazan skup, da se uopšte ne seku. Ajde, mi možemo da uzmemo da su nam poluprave, na primjer, AP i da su i poluprava BQ. U prvom slučaju vi možete da imate ovako neku polupravu. Šta je poluprava? Možemo da kažemo našim rečima da je to deo prave koji ima svoj početak, a nema svoj kraj. Dakle, ima ova poluprava, recimo, početak u tački A, a neka druga poluprava ima početak u tački B i one nemaju nikakav presek. Dakle, pod jedan je njihov presek prazan skup. Da kažemo prazan skup kada presečemo AB poluprvu i BQ, nemamo nikakvih zajedničkih tačaka. Pod broj 2, šta može se dobije? Pa može da se dobije presek da u preseku bude jedna tačka, recimo može čak i ta početna tačka da bude, mada i ne mora, ajde ovako uzmemo recimo da bude poluprava AP i može da bude ovako poluprava BQ, one će se seći po nekoj tački C. Znači, može taj presek da bude tačka, onda ćemo imati situaciju da je AP presek BQ, zapravo neka tačka, u ovom slučaju C. Treći slučaj može da bude da zapravo u preseku ove dve poluprave imamo jednu duž. Recimo, imate neku polupravu ovako AP, koja ide po znacima navoda od ozgo pa naniže, a sa druge strane na toj polupravi imamo neku tačku B, koja će krenuti od ozdo pa ide ovako na gore. To će biti BQ i onda u preseku je zapravo ova duž AB. Znači, ovde imamo da je presek pod 3 duž, tako da imamo da je AP presek BQ, ništa manje nego duž AB. I pod 4 možemo da dobijemo da je presek neka nova poluprava, recimo ovde imate ovako AP, na primer, i u istom smeru da ide na istoj toj polupravoj i BQ, znači ovako BQ. I dobijemo da je, dakle, AP presek BQ, zapravo u ovom našem slučaju je to poluprava BQ, znači presek je u prvom slučaju mogao da bude prazan skup, u drugom je mogla da bude u preseku tačka, u trećem duž i u četvrtom može da bude poluprava. I to je to što se tiče rešenja ovog zadatka. To je to, pozdrav!